Dame i gospodo, pošto se očekuje da danas budu raspisani predsednički izbori, Srpska radikalna stranka smatra da zbog zaoštene političke situacije u Srbiji treba održati i vanredne parlamentarne izbore. Ti izbori nam slede i tako, ako se ne održe sad, moraće sledeće godine. A najbolje bi bilo da se sada održe, jer se promenila volja naroda, to je očigledno, i promenjena politička volja naroda mora da bude prezentovana na adekvatan način u Narodnoj skupštini. Ako se danas raspišu i vanredni izbori ili sutra, onda još ima vremena da parlamentarni izbori budu u drugom izbornom krugu na izborima za predsednika Republike. To bi onda bilo lakše, bilo bi manje komplikacija na biračkim mestima, ako bi i parlamentarni predsednički bili u prvom krugu predsednički, bilo bi dosta komplikovano na biračkim mestima sve to dovesti u red. A ako bi se parlamentarni zakazali u drugom izbornom krugu predsedničkih, nema razloga za neke posebne komplikacije. I to bi nama radikalima posebno odgovaralo, jer znate, u prvom krugu predsedničkih izbora svi kandidati, odnosno predlagači kandidature, imaju pravo na učešće u biračkim odborima. A kad dva kandidata uđu u drugi krug, a vi svi znate da će to biti Vučić i ja, onda samo radikali pored naprednjaka mogu učestvovati u kontroli. Nama bi odgovaralo da tog dana kad su izbori u drugom krugu, da budu i parlamentarni, jer bi onda i sve stranke koje su izašle na parlamentarne imale kontrolore, učestvovali bi u brojanju svih glasova, što je za kontrolu izbornog procesa veoma važno. Izvolite, imate li vi neko pitanje? Samo da ću. Pa to nas, srpske radikale, ne tangira. Mi se nikad nismo busali u prsa da smo opozicija u tom smislu da imamo neku kolektivnu svest opozicionu. I da ta kolektivna svest obuhvata i nas i sve druge opozicione stranke. Vi znate da su mnogo manje razlike između nas, srpskih radikala i naprednjaka, nego između nas, srpskih radikala i stranaka koje podržavaju Vuka Jeremića i Sašu Jankovića. Ko je trojanski konj među njima, to će oni sami videti uskoro. Mi nismo ničiji trojanski konj, mi se borimo za glasove naših birača, naših simpatizera i ne zavisimo ni od koga. Pa ja mislim da je greška praviti tu pauzu. Ja ne znam zbog čega danas nije nastavljena sednica. Videli ste, mi smo svi došli, bili smo spremni za tu sednicu. Iako nije bio neki posebno značajan dnevni red, bilo je neki 12 tačaka, uglavnom potvrda ratifikacija međunarodnih ugovora. Ima i mnogo prečih stvari, ali to nisu iznosili na dnevni red. A ako već moramo te pauze da pravimo, onda da se sad raspusti Skupština, pa da odlučujemo u novom sazivu posle parlamentarnih izbora. I pred novim sazivom da položim predsedničku zakletvu, i to bih voleo. Izvolite. Pa mi bismo govorili o dnevnom redu. Otkad je ovaj skupštinski saziv, nije bilo ni jednog trenutka kad smo mi zloupotrebljavali skupštinsku govornicu. Ali su nam govori bili najozbiljniji, radikalno kritični u odnosu prema vladi, ali smo se uvek držali dnevnog reda. A u uslovima gde postoji monopol nad sredstvima javnog informisanja, kao što je to slučaj u Srbiji, mi imamo dva monopola. I od oba mi, srpski radikali, stradamo. Skupština bi, dakle, bila pogodno mesto
da se nešto kaže narodu o raznim ozbiljnim temama. Koji su to monopoli? Prvo, državna televizija i televizije u rukama stranaca su apsolutno zatvorene za srpske radikale. To je RTS, dakle, B92, Prva i još neke. A što se tiče televizija pod kontrolom naprednjaka, puštaju nas na kašičicu. Mene najradije puštaju zabavne programe. Odavno ne mogu da dobijem ozbiljnu političku emisiju ni na Pinku, ni na Happy-u, ni na nekoj drugoj televiziji, na Studiju B. Zaboravio sam i kad sam gostovao posljednji put. To je taj problem. A Skupština se u tom pogledu ne može kontrolisati od strane režima i oni zbog toga izbjegavaju da zaseda u vreme predizborne kampanje. Imate li još pitanja? Hvala vam.